Evo, nalazimo se na crpnoj stanici Berilovac. Ovde smo uveli SCADA ili monitoring, jedan potpuno novi sistem koji obuhvata kako grad, tako i 18 sela. Meri se parametri mnogi koji su veoma bitni za nas, znači visina vode, pritisak, hlor, mutnoću, svi oni parametri koji su bitni, rad pumpi, jednostavno sve ono što je bitno za funkcionisanje jednog sistema, kako gradskog, tako i seoskog, ovde se ne samo kontroliše, nego možemo i da upravljamo, možemo da zatvaramo i otvaramo ventile, da puštamo, upuštamo pumpe ili da ih isključimo. Znači, ovo nam poprilično znači zato što možemo jako, jako brzo da reagujemo u nekim situacijama koje su možda nepovoljne po sistem, a isto tako je važno i za uštedu. Ranije su, znači, naši majstori morali da odu neko selo da bi vidjeli šta se tamo dešava. Znači, jednostavno štedimo sad i gorivo i ljudstvo i možemo jako, jako brzo da reagujemo. Ovo mesto će isto tako biti, čini mi se, nadam se, do kraja godine i mesto gde će se izvoditi jako, jako veliki radovi, znači investicije nekde oko 1 milion evra su u pitanju. Hoćemo da izvršimo potpunu zamenu ovih filtra, potpuno nove pumpe i automatika, još jedan rezervoar za vodu, što će biti rezerva i za grad, ali da možemo da peremo čistom vodom filtre, tako da očekujemo, kažem, na ovom mestu do kraja godine velike investicije. Sve ovo se finansira kako SCADA, odnosno monitoring, tako i ovo što sam naveo iz sredstava KFE-a. Po onom principu 30% donacija, ostalo su takozvani neki klinici. Kada se krene sa filtrima, znači ja sam već napomenuo, ima tu i građevinskih radova, izgradnja rezervoara, pumpe, automatika, nekoliko stvari koje nisu možda direktno povezane, ali će na kraju krajeva sve to da se slije u jedan sistem koji mora da funkcioniše.